sa punom ozbiljnošću uzimamo u obzir izveštaj gospodina Serža Bramerca. Taj izveštaj uzimamo kao i sugestiju u kom pravcu Srbija treba da poboljša svoju saradnju sa Haškim tribunalom. Ali dozvolite mi da se ne složim sa ocenom da Srbija ne čini sve što je moguće u saradnji sa Haškim tribunalom i što je u skladu sa našim potencijalima saradnje danas. Što ne znači da Srbija neće neprekidno povećavati svoje administrativne kapacitete i u saradnji sa Haškim tribunalom do konačnog okončanja tog istorijskog procesa. Ja ga zbilja smatram istorijskim, jer dovršetak saradnje sa Haškim tribunalom, duboko sam uveren, predstavlja svojevrsnu i sociološku, vrednosnu, političku i pravnu prekretnicu. Dozvolite mi ovo da kažem. Kada smo imali i mnoge negativne izveštaje u prošlosti, dešavalo se da, uprkos negativnim izveštajima, Srbija napravi konkretan napredak, hapseći i izručujući Haškom tribunalu optužen. Za mene je mnogo važnije da mi dovršimo ovaj politički i bezbednosni proces, nego da dobijemo izveštaj kakav će biti sadržaj određenog izveštaja. Za mene je važnija supstanca naše saradnje, to jest hapšenje i izručenje Haškom tribunalu optuženih, nego sam sadržaj izveštaja. Ali taj izveštaj upravo u kontekstu nastavka saradnje i nastavka istrage, uzimajući ga kao jedan sistem sugestija i instrukcija, uzimamo sa punom ozbiljnošću. I verujem da Srbija može da dovrši saradnju sa Haškim tribunalom u roku koji podrazumeva i naš proces evropskih integracija, dobijanja statusa kandidata i datuma za pregovore.